Twitteri moji, evo da su u novoj epizodi Minecraft preživljanja. Prije nešto krenemo, brzo zašnitite tinek su subscribe, naravno i meni ako želite još Minecraft epizoda. Naravno, za vas imam izazov, a to je da u roku od 3 sekunde zaštitate like, subscribe i uključite sve notifikacije. Idemo sad, 3, 2, 1, ko je uspio nek napiše hashtag jesam i nekom od vas ću ostaviti srce na komentaru ko bu najsretniji. Probaj, vidit ćeš, ne znaš? Ma šta je, pa šta to zvoni vani čovječe? Vidi ovog mečeta, halo, halo Tine, ustaj, vidi ga, Tine, pa ustaj mečet, ja ćeš te šta vadi zvoni. Šta si radio ti jučer? Ne, nemoj zvon, ba, probi mi glavu, deba, pusti me da spavim. Uuuu, budalo, nešto vani zvoni. Pa što je, vani? Pa zvoni nešto, ne mogu spavat, ne mogu spavat. A ne, nemoj onda zvoni, pusti me da spavam, majka. Buras, buras. Alo, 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 jesi ti ovo gradio gore, jesi ti ovo radio? Evo, šta sam gradio, sanjari, šopiva, pust me da spavam, pa jel ti nije žao malo mene ovdje? Nemoj lupat više, bolam! Pa ne lupam ja, budalo, to mi je problem, ne lupam ja, evo me čuješ, alo! Pa ne lupam ja! Pa ne, zaustavi ga da ne lupa! Puraz! Šta je? Dođi gore, paš vidit, jesi ti to gradio? Čekaj, ba da promrljam oči vidiš da krmelješ malo. Jesi čuo, jesi to ti gradio? Aj tač ba grad, ležem spavam, ovdje ti me budiš. Uraz, usred noći, šta je ovo? Brate, pa nisam spavao. Ou, Tine. Jedan ujutro, brate, pa nisam spavao ni pola sata, pa... Ko je? Tine, pa pogledaj gore, nešto ima. A vidim, brate, uraz, da nije opet uh nešto. Da idemo to ugasit, ne mogu više, ne mogu spavat, to hoću spavat. Ide mi na živce, ono. Dođi. Aj, šta je ovo, buraz? Ou. Tine. Ete, ja zapovo bio. Kako su ovo zvukovi? Šta je ovo sve, buraz? Ou. Šta se nama... Zombi kod prašca! Ne diraj mi! Ola, šta su ovo, gdje su? Ti ovo zvoni. Bolalo, vidiš ti ovu paučinu. Ma vidi bura, a šta da je radim, poskidaju, šta je to? Tine. Al šta ima ovoliko, bolan? To se nije on opet tošao tu kod nas vratio. Aj, ajmo probati odnosko skočit na ovo dole. Ma neću skakat, budalo jedna, rađe ću nešto gravati, čekaj idem po stvari. Pričekaj me, nemoj skakat, ubit ćeš se. Alo. Ma boli me briga. Au, Tine. I dolje u kući je. Ko? Sve puno paučine. Tine. Brate, ajde skočit na ovo. Tine, da nisi nešto. Čekaj, Tine, sad ću ja. Pao sam. A jao, ja sam stao. Pao sam, stavio sam nogu, pa što nije došao da pomogu. Čekaj, uzem se jedan pijeska, nešto, ajde, nemoj brinut. A ne treba, nemoj mi bila ništa, skočit ću odozgo oko čovjek. Dobre, dok on dođe, ja ću dođu prije njega. A u, budala, evo, čuj ga. Čuj, budale. Opa, dobre. Gdje gasi to? Šta je ovo? Kako je bilo? Buras, otkad se ovo u Minecraftu može? Gdje ruši to? Gdje gasi to? Gasi, gdje sam prekini, burazan? Kako da prekinim? Prekini ga! A prekini dovod, vidiš da je tu struju neko stavio. Jesam, prekinuo sam. I ja. Gdje da vidim kako ovo izgleda. Sad će ja vidjeti sistem ovaj kako to lijepo izgleda. Aha, šta je? Vidi, vidi. Aaaa, znači ovi repeateri. Aaaa, znači 1, 2, 3, 4... Iza tebe je poruka. Kaka poruka? Au. Kako vam se čini moja baza zli duh, zd? Opet on. Buraz, kako je opet on došao kod nas? Al brate, al šta on hoće više? A šta hoće od nas ljudi? Brate, ja ću otići u džunglu, mene ovo ne interesuje više, radije šta može. A šta ću u džungli, majmun je jedan, a ja, pa da, pa zavis ti majmun, pa baš zato. Pa budem, majmun da bar budem koji ostali ljudi, a ne ovako, ja ne razumijem. Pa šta radiš ti? Tine, ubit ćeš se ovdje. Ja ću ovo porušit. Ne, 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 ja ću ovo porušit, Tine, ovo ne smije tu biti.
Au. Pola te da ospavamo još malo, neće moć više poslije nikako, da nemoj... Aj, idemo spavati. Čekaj, uništit ću ovu, ma neću toć kasnije. Brate, poslije pa uništi, brate, kad budeš pisao Instagram, prati od seba, nemoj... Čekaj, ti ne, evo silazim. Kako duže smajke ti? Ha? A nisu. Nisam ništa. Šta je? Nemoj buraz, nemoj, molim te, aj, nemoj me plašit. Ko će ovo očistit sve, vidi ovo se paučina puno. Jaaa, od vam, od idemo. Šta je ovaj sistem vrata treba popravit? Ne diraj mi ta vrata su onak izum stoljeća buraz. Ma kak izum stoljeća buda, ledna spavaj. A sad ću moći na miru spavat, joj. Joj, ja sam se naspavao. Točno bi porodio bi se buraz. Još malo da ja bi isto, ali... Aj, a brate, ajmo mi ono tamo uništiti. Da, ja ću to riješiti. Ma ja ću riješiti, nemoj ti brin... On će opet aktivirat čim mi idući put zaspimo, sva sreća posao. Ja sam nešto porušio, šuti, ja sam nešto već riješio. Joj, ova paučina, brate, odakle velike paučine. Ja ne znam šta se dešava, a ne. A ti ne si vidio u kući. A ja se bojim pauku. Pa ja si vidio u kući. Čega je sam... Sve puno paučine, puras. Brate, ako unutra stavio paukove, ja celim odav, znači ja u ovoj paukove... Ma nema paukove, ali... Znači ima da... Oh my god... Ti ne znači bojim paukova, buras, znači to mi je prvi strah od kad sam se rodio. Dobro je. Prvi put kad sam vidio pauka tamo u bolnici, ono jedna, kad sam bio u kumbator, bila, znači ti ste tu izašala. Aaa, pjesak je ovo, pa ja... Gdje je porušio ovo? Čekaj. Što ti? Što ja? Nisa ja budalo. Nemoj dirat zvona. Ostavi ovaj redstone. Sve ću ja to uzeti materijale. Tu mi ove repetitore, evo ti ovaj jedan što sam... Dobro. Čekaj, s kim ću pikeksom. Dobro. Ti to bolo udaraš. Dobro. Ma šta ja udaram, buras, nemoj me nervirat. Tu sad radim, ko konj. Evo. Gdje, sasjeci ovo van. Ko je? A ovo, i ovo nosi ovu... Dobro. Poruku, nemoj da ja moram. Ma neće ja, šta ću što... Čekaj, ja ću poskirat... Ja sam zadnji put knjigu nosio, džubre, jedno ostavi si mi sa knjigom. Čekaj, da... Sve ovaj sprus. Stavim tu. Hvala štiteri moji, ovo su pozdravi za ekipu koja nas je zapratila na Instagramu. Ako i vi želite da pratite mene i Tinexa na Instagramu, morate jednog i drugog pratiti ako želite pozdrav, jer mi to sve provjeravamo. Tak da, veliki pozdrav za Velika Topića, Čina, Darap, ja, tak, Stefan, Dočka, Phil, 08, veliki pozdrav njih i hvala im puno što su ne zapratili. A mi ćemo štiteri moji nastaviti sa preživljavanjem. Pogledajte koliko imamo toči paučine ove po farmi. Jao, Tine! A? Hoćeš ti to uklonit sve? Ja ću se bacit na... Ne. Što ne? Pa neću. Buras, pa nećemo tako živit. A pomoć ću ti ja, ajde meća da ja, nemoj me nervirat. Ajde onda, pa... Ali, ja... Idem ja uklonit prvo od kući. Hvala, našta, ti se verat vamo gdje treba, ja sam gotovo polomio sve moguće zglobove, sve moguće noge što sam imao, tako da... Dobre, nemoj brinut, pomoć će ti KC, ajde opušteno. Ja ću riješit, nitri moji, dolje ćemo urediti chest room, jer nam je potrebno chest room, realno. Samo ovdje ti nešto gradio, ja nemam pojma šta je on tu gradio, šta je on htio, idem ga pitat. Tine! Šta je, vola, šta je? Dođi unutra, trebam te nešto, znači hitno je, dođi vamo. Evo, joj, bude li neka špordancija? Nije. Slušaj, sad ozbiljno, znači, trebamo preživljavat buraz, znači, nismo radili ovo već 100 godina. Te, slušaj, šta je ovo za sobu? Šta je, pa chest room. To je chest room. A jo. Morat ćemo mi njega povećat. Buraz, ja ću njega proširit. I napred kako treba, ovo mi se ne sviđa, iskreno. Širi, širi, već se... Ostavit ćemo... Evo budala, ma nemoj da te šupim, sad ću vidi. Ajde, uši. Dobro me provocira. Neću, šalio sam se, ajde. Proširit ćemo mi ovo. Ovo je pre malo. Ovo će sve kacije potrgati. Tine! Imaš možda lopatu? Imam. Treba mi lopata jedna, jer nemam. Imam. Čekaj, možda ovo ćemo čak i ostavit. A nema veze, nek bude sad tu koba pa ćemo ga kasniti. Evo ti lopata. Aj, to. I to ona moja, a? Ne, tu sam ja začarao, to je nova. Nova, šta ima?
pa vidim. Ne, ništa što ima kod tebe. Unbreaking 2, bravo. Ništa posebno. Ja sam mislio da nešto jače imaš. Pa ti bi sad i da li da je... Ma šuti čovječe, gradim tu ko crnac radim, a ti šta radiš ti? Oj, šta će. Jaj, dobro. Mogli bismo. Čekaj, idem vidjeti jer imamo mnogo tu. Tu je nešto ovo. Dobro, ovdje imamo. Dobro. Okidoki, ovo. Čekaj, di nam je tu gotovo? Šta je ti, ne? Šta uzdišeš? Brate, umori se, udarajat ću povučenom materijem, joj, ne dam se više. Ma, jel ima? Ma, međat ću to. Ja, vidim na ono šta je, majko mila. Au. I tamo je postavio. Au, ne. Ma, šta postavio? Nahrnio ovdje kilu paukova. Au, ti ne, tamo da ih napraviš neku večeru sa njima. E, neka napraviš ti ja, paš bi na dijeti 100 godina, što ti me želiš? Nemoj to niš govorit, molim te, i nemoj me nervirat, jer neš bi dobro. Neš bi dobro, ja ti kažem sad odmah. Znači ovako ćemo, tu ćemo staviti čestove. Tu će biti sve puno često, tako, pa da. Ja. I ovo ćemo malo bolje urediti, ali uglavnom štiteri moji, ovdje ćemo stati, zato što previše posla imamo i ovako jednako ćemo sad morati spavati. Ja se nadam da ste uživali, mi se vidimo u sljedećemu, nastavak slijedi kod Tinixa, a tada veliki, veliki znate i sami, pozdrav!